Zdravo đaci, kako ste danas? Danas pričamo o subjektu. Teorija kaže subjekat označava vršioca radnje, nosioca stanja ili osobine. Ali ne, mi nećemo tako. Za početak hoću da vam kažem da postoje dve vrste subjekta, gramatički i logički. Hajmo prvo gramatički subjekat. On vam kaže ko radi radnju u rečenici. I evo primjera. Deca se igraju u parku. Postavimo pitanje ko se igra. Deca. Deca su subjekat. Marija i njena drugarica voze rolere. Ko u ovoj rečenici vrši radnju? Opet postavimo pitanje ko vozi rolere. Marija i njena drugarica. One su subjekat. Pogledajte i ovu rečenicu. Danas su pobedili košarkaši našeg najboljeg kluba. Postavimo pitanje ko je pobedio. Košarkaši našeg najboljeg kluba. Eto subjekta. Dakle, gramatički subjekat su sve reči koje odgovaraju na pitanje ko ili šta radi radnju. A koji je to padež koji dobijamo na pitanje ko ili šta? Nominativ, tako je. U službi gramatičkog subjekta su imenice, ali mogu biti i zamenice. Recimo mi jedemo kolače. Mogu biti i pridevi, brojevi, pa i infinitiv glagola. Sad da zaključimo. Gramatički subjekat radi radnju u rečenici, stoji u nominativu, može biti jedna reč ili grupa reči koju zovemo sintagma. Taj subjekat je znači gramatički i on je uvek u nominativu. Pored gramatičkog subjekta postoji i logički subjekat. Logički subjekat pokazuje nosioca stanja. Ali čekajte, daću vam primere. T-Rexa boli zub. Bebi se spava. Ove godine nema snega. Šta vidimo? Subjekti su T-Rex, beba i sneg. Ali oni u ovim rečenicama ne rade ništa. Oni samo nose stanje. Primećujemo da nisu u nominativu. Sad da zaključimo. Logički subjekat označava nosioce stanja, može biti u dativu, to je ova rečenica bebi se spava, ili u akuzativu, T-Rexa boli zub, ili u genitivu, ove zime nema snega. Tada označava pojam koga ima ili nema. To su takozvane egzistencijalne rečenice. Sad da ponovimo. Subjekat vrši radnju, nosi stanje ili osobinu. Može biti gramatički, tada stoji u nominativu, ili logički, tada stoji u genitivu, dativu ili akuzativu. U službi subjekta može biti reč, grupa reči, odnosno sintagma ili zavisna rečenica. Eto, nadam se da ste me razumeli i da vam nije teško. Učite, pratite naš kanal. Pozdrav!